Hvala lepo. Dobrodošli na prvi program Radio Televizije Srbije. Gledate emisiju Da, možda ne. A vidite da je oda radosti večeras tema, jer za koji dan u Srbiju bi trebalo da stigne upitnik Evropske komisije sa više hiljada pitanja na koje naša država treba da odgovori. Šta će nas pitati i znamo li mi odgovore na sva ta pitanja? A sa druge strane, istraživanja koje su rađena u regionu, pre svega Galupovo istraživanje, pokazuje kako na Balkanu ili na Zapadnom Balkanu evroentuzijazam opada. Kakva je situacija u našoj zemlji? Govorit će u večerašnjoj emisiji poslanik Liberalno-demokratske partije u Skupštini Srbije Ivan Andrić. Dobro večer. Šef poslaničke grupe Srpske radikalne stranke Dragan Todorović. Dobrodošli. Potpredsednik Vlade Republike Srbije za evropske integracije i ministar za nauku i tehnologiju Božidar Đelić. Dobro večer, dobrodošli. Vidite, pun je studio studenata. Svi traže zaposlenje, ja sam tako razumela, sa Ekonomskog fakulteta, političkih nauka, Pravnog, Univerziteta Singidunum, iz Oficine, a tu nam je omladina i Demokratske stranke, i Srpske radikalne, i LDP-a. Dobrodošli, dobroveče, izvolite, možete da učestvujete u ovom razgovoru. Na početku, gospodine Đelić, je li ovaj naslov pravilan? Pa ovo je himna, tako se zove himna. Znamo mi da je to himna Evropske unije, što se nas tiče. Sada ćemo da se radimo kada vidimo koliko ima posla, vidjet ćemo. 2500 pitanja očekujemo i u suštini to nije... Kad treba da stigne? Pa gospodin File će doći 24. novembra, sljedeće nedelje u Beograd. Mi ćemo mu uručiti elemente akcijnog plana koje smo pripremili na bazi izveštaja Evropske komisije koje je uručen pre koju nedelju, a onda ćemo do kraja godine razraditi sve mere da u prvoj polovini sljedeće godine odradimo veliki deo posla da bi on, gospodin Fila, njegova služba i cela Evropska komisija u zemlje članice mogle da u septembru, oktobru pripreme mišljenje za dobijanje statusa kandidata Republike Srbije. Koliko nama je potrebno vremena da mi odgovorimo na pitanje u tom upitniku? Pa znamo da smo mi na bazi upitnika koji su dobili naši susedi proteklih nekoliko godina uradili jednu generalnu probu od decembra meseca prošle godine do maja meseca ove godine i pripremili smo veliki deo onoga što će sigurno biti u upitniku. Vidjet ćemo koje su nova pitanja, specifična pitanja, oslužit ćemo podatke. Odgovor na naše pitanje to je da ćemo imati odgovor na upitnik do kraja prvog kvartala sljedeće godine. Zato što govore da neke zemlje su odgovorile, mislimo na zemlje u regionu, neki su odgovorile za 4 meseca, neki su za 3, to, kažu, prepisuju jedni od drugih i mi smo pogledali na sajtu nekih zemalja u okruženju, stoje upitnici sa odgovorima njihovim. Mi ćemo odmah staviti na sajt Vlade Republike Srbije i Kancelarije za evropske integracije odgovore na upitnik. Mogu li pre nego što vama dam reč, da pustimo taj prilog koji smo pripremili, jer smo upravo gledali kako to izgleda kod naših suseda, o čemu su ta pitanja, u stvari kako glase. Pa kolega Dragan Stanović je pripremio prilog da pogledamo. Šta će Brisel pitati Beograd? Toliko mnogo da će armiji državnih službenika i stručnjaka raznih profila biti potrebno nekoliko meseci da odgovore na više hiljada pitanja koja sljedeće nedelje u Beograd donosi komesar za proširenje Štefan File. Na osnovu odgovora dobijenih iz Beograda, ali i provere eksperata Evropske unije, da li se oni podudaraju sa situacijom na terenu, Evropska komisija će proceniti da li je naša zemlja spremna da postane kandidat za članstvo u Uniji. Dok je za druge zemlje pitanje teritorija i granica rutinsko, za Srbiju je to najvažnije pitanje. Međutim, šef delegacije Evropske unije u Beogradu, Vincent Dežer, rekao je da Brisel neće tražiti od Beograda da se izjasni o statusu Kosova, a Evropska unija će o ovom problemu pristupiti sa neutralne pozicije. Ali kada je reč o saradnji sa Haškim sudom, sigurno neće biti neutralna. Sam upitnik je podeljen na 3 celine, političku, ekonomsku i usklađenost domaćeg zakonodavstva sa standardima Evropske unije. Broj pitanja za svaku zemlju nije isti. Svojevremeno je Hrvatska na 4000 pitanja odgovorila na 7000 stranica, dok je Makedonija na 2000 pitanja spremila odgovore na 14000 stranica. Sve se mora prevesti na engleski jezik. To je ogroman posao, tako da je upitnik ujedno i neka vrsta testa koliki su administrativni kapaciteti države. Za razliku od škole, kada je u pitanju upitnik, prepisivanje od susjeda je za ono što se može prepisati dozvoljeno. Praksa Evropske unije da se upitnik ne objavljuje dok se ceo proces ne završi. Na primjeru Crne Gore, koja je prekršila ovo pravilo i objavila ga, pokazat ćemo kako zapravo izgleda upitnik Evropske unije. U okviru političkih kriterijuma Evropska unija pored ostalog traži od Crne Gore da opiše ustavno i institucionalno ustrojstvo države i odnose sa susjedima.
Slede odgovore o ustavnom uređenju, institucijama, broju političkih partija i odnosima sa svakom državom pojedinačno. Tako, na primjer, stoji da Crna Gora ima tradicionalno prijateljske odnose sa Albanijom, a o odnosima sa Srbijom piše da posle priznanja Kosova nije bilo značajnijih promjena u kvalitetu odnosa između Podgorice i Beograda. Pored odgovora na najkrupnija politička i ekonomska pitanja, svaka zemlja mora da odgovori na pitanje kao što je, na primjer, način izdavanja ribolovnih dozvola, godišnji ulov ribe po vrstama i sl. Stoga nije čudno da odgovori imaju više hiljada stranica. Naravno, svaka zemlja ima svoje specifičnosti, tako da pitanja i odgovori u poglavlju ribarstvo verovatno neće biti isti za pomorsku Crnu Goru i kontinentalnu Srbiju. Dok je, na primjer, pitanje brodogradnje za Hrvatsku jedno od najznačajnijih ekonomskih pitanja, za Srbiju to nije tako. Međutim, zajedničko za sve države, one koje su već odgovorile i one koje će tek odgovoriti na upitnik, je to što najteže daju zadovoljavajuće odgovore u oblasti pravosuđa. To je tačno, je tako? Tačno je. I vidimo to na primjeru Hrvatske, koja trenutno završava pregovore za ulazak u Evropsku uniju. I posljednjo poglavlje je 23. koje se bavi pravosuđem i generalno vladavinom prava. I vidimo u novim članicama Rumunije, Bugarske, pa i u nekim starim članicama Evropske unije da je to pitanje pravosuđa najdelikatnije. Tako će biti i sa nama. A po svemu sudeći i kod nas će biti, zato što onih 10 uslova za dobijanje statusa, ono što ste vi negdje i nazvali kao 10 evropskih zapovesti. Boži. Da, piše 10 evropskih zapovesti, reforma pravosuđa je nešto što je sporno na prvo mesto. Nije sporno kao reforma, mogu vam reći da... Ne kao rezultat, gospodine Đelić. Rezultat je takav da po prvi put vidimo da neki od najokorelijih kriminalaca su uhapšeni, neki su već osuđeni, imovina se zamrzava i pleni i u tom smislu naša zemlja je dobila veoma pozitivne ocene, tako da i oni koji se bave tim poslom u inostranstvu su i došli ovdje i pohvalili. Ono što je sada pitanje u ovom momentu, to je da se proveri da li je bilo kakvih propusta u individualnim slučajevima u izboru sudije i tužilaca i to je onaj posao koji je sada pred nama i koji je veoma bitno da uradimo na pravi način. Gospodine Todoroviću, da li ovo samo odgovoriti na ova pitanja, to delo nam tako nekako lako? Rekli bismo da smo na korak do ulaska. Pre svega, ova Oda radosti pretvorit će se u onu drugu pesmu Gorke suze lijem. Kad budu dobili pitanja i kad budu krenuli da odgovaraju na pitanja. I kad reče gospodin Đelić da su mnogi poznati kriminalci već ili uhapšeni ili pred hapšenjem, ja moram da kažem da mnogi sede još uvijek u vladi i da imaju ministarske portfelje, tako da mislim da smo daleko od toga, posebno imajući u vidu ono što nam je zamerila Evropska unija kada je u pitanju politička i ekonomska situacija vezana za Srbiju. Oni tu pre svega imaju ogromne zamerke vezano za organizovani kriminal, na korupciju. Posebno imaju velike primedbe na dosadašnju privatizaciju preduzeća u Srbiji, a znamo da je to jedna od najvećih pljački koja se desila u istoriji Srbije i znamo da odgovornost za tu pljačku snose oni koji su u proteklih 10 godina vladali. Također, jasno je da je ova reforma pravosuđa praktično jednopartijska reforma, odnosno da su praktično iz jedne partije izabrane skoro sve sudije, tako da ja ne samo da ne vidim da će se bilo šta promeniti, nego mislim da ćemo mi ostati tamo gde nam i najavljuju zvaničnici Evropske unije, tamo nešto oko 30. godine, ili bi možda bilo bolje da gospodin Đelić sada precizno kaže, pošto je on po tom pitanju ekspert, kada on predviđa da ćemo mi ući u Evropsku uniju. Mislim da od toga trebalo bi da krenemo. Kad ćemo ući? Pa, kao što i kaže kolega, mediji mi uvijek pitaju za rokove, a onda se narod ljuti na mene kad ih dam. Zato što jasno je da u ovom priči ne zavisi sve od nas. U uvodu ste rekli da postoji više evroskepticizma. To je tačno, ali to je racionalno. I to nije vezano za način na koji funkcioniše Evropa, nego je vezano za ekonomsku krizu, koja se nije rodila u Evropi, nego na Wall Streetu. Jedna pomahnitala, nekontrolisana špekulacija koja je slomila veliki broj sudbina i u Americi i u Evropi i koja je posle zahvatila našu zemlju. Sada šta se dešava? Ali vi imate utisak da se mi stalno izvlačimo na nešto. Ne, sad se izvlačimo na ekonomsku krizu. Sad što 10 godina ovo traje... Ajmo, hajde u Evropu. Ali kad kažete da postoji evroskepticizam, sigurno je da, ja sam bio, na primjer, u nemačkom parlamentu
predstavljajući naše dostignuća, izazove i tražeći podršku Nemačke za prosleđivanje kandidature. To je bilo u maju mesecu ove godine. Istoga dana gospođa Merkel je bila u istom tom Bundestagu i predstavljala plan spašavanja Grčke, koja je bila na rubu finansijskog propasta. I u tom momentu oni koji glasaju u Bundestagu nisu bili oduševljeni da rezervišu značajna finansijska sredstva za neku drugu državu. I onda vi dođete i kažete evo nas, evo Srbije. To je, da kažem, ambijent. Što se tiče rokova, mi imamo plan da se uskladimo sa evropskim zakonodavstvom do kraja 2012. godine. Imaćemo dodatne pripreme radnje. Mi ćemo do kraja 2015. godine biti spremni. Nisam rekao da ćemo tada ući. Da li ćemo ući, to zavisi od dva pitanja. Prvi je kakva će biti ekonomska socijalna situacija u Evropi i drugo, naš kapacitet da rešimo pitanje Kosova. Može gospodin Đelić ovako, vjerovatno, do kraja emisije, ali prosto tu sad ima nekoliko ste tema otvorili sve vreme dajući prostor gospodinu Đeliću, a ne dajući nama prostor da reagujemo. Prvo pitanje evroskepticizma, ja ne znam da li je deo toga što je došla kriza, ali je svakako rezultat toga što vlada na pogrešan način predstavlja to. Šta znači to 10 zapovesti Evropske unije? Šta briga Evropsku uniju za Srbiju? Dakle, naša je želja da uđemo u Evropsku uniju i da ovu zemlju napravimo onakvom kakve su sve ostale zemlje u Evropskoj uniji. Dakle, onda ćemo mi to uraditi ili ne. I to nema nikakvog smisla, te evropske integracije nemaju ukoliko ovim ljudima, na primjer, koji sede preko puta nas, ne bude bolje svakim danom. A ova vlada upravo to radi na način da je njima svakim dan sve gore i onda naravno, pošto monopolizuje temu evropskih integracija, onda naravno da ljudi identifikuju svoje osjećanja prema vladi sa osjećanjem prema Evropskoj uniji. Kada su nezadovoljni vladom, oni se okreću protiv Evropske unije. A sad moram, izvinite, još nekoliko stvari. Dalje, to da uvek je neko drugi kriv, to je u Srbiji, da kažem, jedna zajednička crta, ja mislim, od kad Srbija postoji. I to je, da ne ulazimo uopšte u tačnost toga, ali ajde da mi pričamo o sebi, pošto teško ćemo da promenimo Angelu Merkel. Ali šta smo mi uradili? Znači, šta mi možemo da uradimo da Srbija uradi sve što je do nje? Znači, ovo nisu, sada dolazimo na jedno jako ozbiljno polje u procesu evropskih integracija, koje nije više stvar demagogije i ubeđivanja nekoga. Znači, nego je nekakav tehnički posao. Ja mislim da će ovaj upitnik prvi put suočiti sve građane Srbije sa mnogim stvarima o kojima i mi u parlamentu govorimo svaki dan. I ja isto jedva čekam da vidim te odgovore. Znači, da vidim šta će vlada da kaže. Tvrdim da to neće ići tako jednostavno i lako kao što vlada kaže. A mislim da je u ovom trenutku najvažnije, i to je možda i ključni razlog zbog koga sam večeras došao, ja bih voleo da potpredsednik vlade sada nama kaže da to neće biti interno pitanje vlade. Šta? Davanje odgovora na upitnik. Nego da to bude transparentno, da mi to možemo da vidimo. Da će se uključiti i svi zainteresovani u društvu, dakle razni segmenti društva na koje se odnose ta pitanja, a zatim je da će to biti javni demokratski proces. Ja mogu da govorim u ime Liberalno-demokratske partije, 1000 puta do sada se desilo nešto što nas ubeđuje da mi ne možemo da verujemo da će vlada to uraditi na najbolji mogući način za građane Srbije. I prosto mislim da je jako važno da to sve bude javno. Da šta mislim? Ne razumijem to što ste sada rekli da vlada neće na najbolji način raditi. Šta neće valjano odgovoriti na to pitanje? Znate šta, ovo izgleda kao tehnička stvar i ono u suštini jeste tehnička stvar. Neke stvari su možda tehničko pitanje. Ceo upitnik je tehničko pitanje. To je dakle analiza stanja u našoj zemlji na osnovu koje će se ova zemlja voditi pregovore sa Evropskom unijom. Način na koji odgovorite će direktno odrediti tok tih pregovora. A samim tim i dužinu onoga što je ovdje već postavljeno kao pitanje, a to je kada ćemo mi ući u Evropsku uniju. Koji je odgovor na pitanje kolika je naša teritorija i koliki nam je broj stanovnika? Pa zna se koji je odgovor. To nije pravo pitanje. Ja ne znam koliko puta mi treba da čujemo to. Kažite. Pa to je ono što je vladina zvanična politika. Šta je vaše pitanje? Kosovo. Pa naravno da će vlada napisati da je Kosovo deo Srbije i naravno da Evropska unija neće ništa reći na uštrb toga. Kosovo je pod rezolucijom Savetom bezbednosti, pod upravom Saveta bezbednosti i to će biti odgovor. Šta bih ja napisala? To drugačije stanje od toga. Šta je LDP napisala? Ja bi to napisala. Pa da, to će biti napisano. Samo ne znam da li imamo popis stanovništva, pa znamo koliko ima ljudi. Ne znam ni koliko ljudi gde živi. Napisat ćete onda da nemate popis stanovništva i to je to. Ali su to zadovoljavajući odgovori za nas? Pa ne mislim u tom smislu koliko je važno sad šta ćemo mi da odgovorimo u Evropi. Mi sad kao đaci koji hoće da nešto proklijumčare. Nego to su stvari koje nas kao društvo treba da zanimaju. Pa ako je to dominantan stav, pa što popunjavamo taj upitnik? Što im ne kažemo, šta vas briga?
To dome, mislim, i to je preka politika. To bi rekla Srpska radikalna stranka zato što se ona protivi ulasku u Evropsku uniju. Ali vi morate da date, vi ste stranka koja bi bila lokomotiva, koja bi to... Znate šta je problem? Sad ću ja da vam kažem. Problem je to što je sledeća godina izborna godina. I što mi nemamo problem sa tim, mi se ne slažemo u Srpskom radikalnom strankom, ali znamo sledeća izborna, verujte mi, ne morate gledati u kalendar. Pa kad pre? Dakle, kad pre ti izbori? I mi nemamo problem sa tim što bi Srpska radikalna stranka napisala, zato što mi to znamo. Nama je problem šta će uraditi ova vlada. Dakle, ja sam član odbora za evropske integracije koji je dobio skraćenu verziju izveštaja o napretku Srbije u procesu evropskih integracija pre 2 godine. Zato da me ne bi opterećivala vlada da ja znam šta Evropska unija o nama misli. Dakle, ja vam govorim o nečemu što je rezultat nekog iskustva, ne o mom ličnom nekom predubeđenju. Dakle, ja mislim da je najvažnije da u ovome učestvuju svi koji su zainteresovani. I to je to. Dobro. Ja ne bih tako lako da preskočim preko onoga pitanja koje sam postavio. Božidar Đelić je to preskočio, ali samo da podsjetim vaše gledaoce i u studiju i pred televizijskim ekranima da je Božidar Đelić 2001. godine tvrdio da ćemo mi u Evropsku uniju da stignemo 2007. godine. Pa onda su se datumi menjali, ali interesantan je jedan drugi. Sada je to 2016. godina, ali interesantan je jedan drugi datum, to je 2014. godina na Vidovdan. I to neka objasni gospodin Đelić zbog čega je pretpostavio da ćemo tada ući u Evropsku uniju, ali govorim samo ovo zbog jedne jedine stvari. Mi u Evropsku uniju uopšte nećemo stići. Zato što nas Evropska unija neće. I tu nema nikakve dileme. Mislite kao za Tursku taj princip ili? Apsolutno. Turska je valjda 30 i kusur godina na vratima Evropske unije i ostaće sledećih 30, 60 ili 300 godina, ali ne verujem da će čekati toliko, pošto će se Evropska unija verovatno do sada raspasti jer se nalazi pred ozbiljnim problemima. Zadnji problem je Irska koja duguje oko 100 milijardi. A vi ste pristali da će se raspasti unije dok mi uđemo? Apsolutno. Što mi ne pobunjavamo te upitnike i sve se mučimo? Samo zbog jednog jedinog razloga. Obmana naših građana u Srbiji da nas navodno čeka neko blagostanje ulaskom u Evropsku uniju. I to se ovih zadnjih 10 godina svaki put plasira našim građanima kako bi se pobedilo na izborima. U tome učestvuje i Evropska unija jer im pomaže. I da završim. Što se tiče Srpske radikalne stranke, apsolutno nećemo u Evropsku uniju jer nam Evropska unija otima Kosovo i Metohiju. I ne samo da nam otima Kosovo i Metohiju. I da se ne lažemo, mi u Evropsku uniju nećemo ući dok ne budemo prihvatili nalog Evropske unije da imamo dobrosusedske odnose sa Kosovom. Još jedan problem. Pojavljuje se već nagoveštaj da ćemo mi imati ne sa 3 opštine na jugu Srbije, nego sa 4. To su Bujanovac, Preševo, Medveđa i Vranje. Pogledajte na sajtu CIA gde se mapa koja je prikazana bez tih opština. Znate, 1993. godine sam ja dobio mapu Srbije u predkumanovskim granicama i smejao sam se tome. I ne zaboravite da mi već imamo najavu da će u Briselu biti jedno 10 kancelarija iz Srbije. Što se tiče Vojvodine, to je već završena stvar. Oni kreću putem Crne Gore, ali to je najavili su i Šumadije, iz Kragujevca je otišao predstavnik, iz Niša najavljuju. Tako da je razgradnja i dezintegracija Srbije potpuno na delu. Ima tu mnogo što naravno... Kad ste već govorili to za koliko godina će Srbija ući, što na Vidovdan? Mogu da odgovorim na to. Zato što hoću da vam pustim šta građani Srbije. Pa samo da kažem da naravno oni koji su ubili Zorana Đinđića su odložili više godina naš ulazak, zato što je onda Srbija napravila nekoliko koraka unazad, u mnogo čemu. Druga stvar, što se tiče 14. godine, nismo mi o tome pričali, znači 2007. godina je bila zato što smo znali da će otprilike tada ući Rumunija i Bugarska. Bilo je prekasno da se priključimo Češkoj i drugima, ali je bilo mogućnosti u to vreme da se priključimo tom proširenju. Sada, za 2014. godinu to je imalo efekta, zato što su poslije završili ministri spoljnih poslova Grčke i Austrije. Oni su napisali pismo koje je ponovo pokrenulo prošle godine ovaj proces i znajući veoma dobro da taj datum za ulazak svih na Zapadnom Balkanu nije realan, ali on je doprinuo da i za Srbiju i druge zemlje ova stvar ipak krene. I to je, mislim, nešto što je služilo. Oko ovog razgrađivanja Srbije, da vam kažem, prvo, mi imamo kuću Srbije u Briselu,
I tu naravno će se naći sve institucije koje predstavljaju na bilo koji način Srbiju. Tako da nema nikakvog razgrađivanja i Evropa ne može da nam otme Kosovo, jer Evropa se ni sama ne slaže oko tog pitanja. Imamo Španiju, imamo još 4 zemlje koje ne priznaju Kosovo. I da vam kažem, da bi gledaoci imali celu i istinitu priču oko ovog izveštaja. Znači, ovaj izveštaj koji je publikovan pre koju nedelju, 9. novembra tačno, bilo je tenzija između nekih zemalja članica koje su pokušale da se pitanje Kosova predstavi malo drugačije. Ko? To nije bitno. A imalo i onih zemalja koje nisu priznale Kosovo, koje nisu priznale Kosovo i na kraju šta vidimo u ovom izveštaju? Da ona doktrina koja postoji, a to je da Evropa bude statusno neutralna prema pitanju Kosova, kada govorimo o Evropskoj uniji, se održava. Rezolucija 1244 je jedino, da kažem, štivo u svetlu kojem se pojavljuje Kosovo i ne treba, kao što bi u slučaju sa sporazumom o stabilizaciji i pridruživanju, da se sad neko tu pokušava prikazati na neki način koji nije istinit. Evropska komisija i da hoće, ne može da nas natera da prizna Kosovo, nema ingerenciju. Naš problem je u Berlinu, naš problem je u Parizu, naš problem je u Vašingtonu, nije u Briselu oko pitanja o Kosovo. Naš problem je u Beogradu i u Srbiji. To ja mislim stvarno. Vidite, za koliko godina će Srbija ući u Evropsku uniju, daću vam sada priliku, evo šta građani Srbije, u istraživanju koje radi Istraživački centar Radio televizije Srbije, nikada neće ući u Evropsku uniju, kaže 11,5% građana. Više od 20 godina 6,6%, najbrojniji su oni između 5 i 9 godina. To je znači 2015. do 2019. godine. Pa onda od 10 do 19 godina, znači u pravu su. Pa u pravu su. Svi. Pa nisu svi u pravu. 2 do 4, 17,4%. Građani, prvo, u pravu su da ta stvar nigde nije garantovana, da to zavisi od naših reformi i ja sam rekao, pošto moramo da kažemo istinu, morat ćemo da imamo rešenje pitanja Kosova pre nego što uđemo. To je tačno. Ali mi nećemo priznati Kosovo. Da li Srbija, da li Evropska unija želi Srbiju u svom članstvu? To je ovo što vi govorite, zemlje neke jesu, neke nisu. Građani misle da 36,9% građana misli da Evropska unija želi Srbiju u svom članstvu, a 27,4% kaže ne. 15,3% nije sigurna. Nismo sigurni da li smo dobrodošli u tu zajednicu. Postoji anketa, da vam kaže, Eurobarometar. Šta ćemo mi njima? Svakih 6 meseci Eurobarometar, to je, da kažem, ekvivalent u Evropskoj uniji, sprovodi veliku anketu. Jedno od pitanja to je da li želite da ta i zemlja uđe u Evropsku uniju. I šta kažu za Srbiju? Imamo od 27 zemalja članica, 24 u ovom momentu većinski podržava i 3 većinski ne podržava. Koje su te 3? Pa dobro, mislim da ipak poruka da ogromna većina želi, a ona koja... To su ove 3 gde ide Vuk Jeremić često. Koje su to? Pa bilo koje neke 3. Ne, Austrija je jedna. Pa nije, mislite te 3 to su Španija, Grčka, ja ne verujem da je to. Oni ne bi voleli da mi budem. Grčka. Ja mislim da bi voleli. I tekako. Jedno od 3 gde je mala većina, neki 53%, da ne uđemo je Austrija. Ja kad sam bio u Beču sam otvoreno o tome pričao. Da vidimo koji je razlog zašto narod u Austriji nije većinski raspoložen u ovom momentu da mi uđemo. Moramo o tome da pričamo. Izvolite. Molim vas, pre svega vezano za ovo što je rekao Božidar Đelić oko ubistva Zorana Đinđića i mislim da nema ništa licemernije nego kad neki predstavnik Demokratske stranke ovako nešto kaže. Ja ću vas podsjetiti, Odbor za odbranu i bezbednost je tražio sednicu u BIA na kojoj će se ispitati sva dešavanja vezano za 3 akcije, Šumadija, Mačva i Kaktus, koje su protivzakonito sprovođene i koji bi verovatno otkrile neke činjenice vezane za ubistvo Zorana Đinđića i verovatno možda dovele i do političke pozadine. Neću da pominjem jednu televizijsku emisiju pre nekoliko dana da govorimo o tome, ali da su hteli stvarno... Pa pomenu ste. Ne, ja nisam hteo sad. Da primetim, ali šta je sporno? I kako sada da ne odgovori? Sad molim vas, da je Demokratska stranka stvarno htela da otkrije političku pozadinu ubistva Zorana Đinđića, oni bi to do sada uradili. Zbog čega? Procenite vi, neka procene gledaoci u Srbiji, ali ja sam siguran iz jednog jedinog razloga. Zato što se plaše šta bi te 3 akcije otkrile. Jer ja znam pouzdano da je najbliže okruženje
Zorana Đinđića praćeno i da su imali u toku 24 sata najpreciznije podatke gde se kreće Zoran Đinđić. Postavlja se pitanje ko je naredio to, kome su informacije išle i ko je korisnik tih informacija. Do toga je danas, do toga je za ovih proteklih 10 godina moglo da se dođe. Kad ste već pomenuli tu emisiju, ali ajde da ne širimo sada temu. Dakle, ali prosto završen je sudski... Ne, slobodno sve što imate, ali ja ne razumem šta je... Završen je sudski proces u ovoj Vi se zemlji. sada ljutite na ambasadora američkog koji je bio u to vreme ambasador. Ja se uopšte ne ljutim. Ja čak mislim da je to dobro što je on iznao. Jer on najbolje poznaje situaciju. Pa evo, ovo je najbolji dokaz da mi treba tome oštro da se suprotstavimo. Zašto nije izneo, kada već o tome, kad ste otvorili tu temu, ako glavni ili urednik informativnog programa ove kuće nije želeo da razgovara ili je želeo da sazna nešto više o političkoj pozadini, pa kako mu nije palo na pamet da pozove advokata porodice Đinđić ili tužioca, nego čovjeka koji je oteran s mesta ambasadora. Izvinite, to je bilo jedno od pitanja. Ali što se je vas pogodilo toliko to pitanje? Pa mislim, izvinite, kolega je mogao da ide dalje još u niz pitanja koja bi se možda vama manje dopala. Nama? Pa verovatno. Ne, ali nama se prvo nije dopalo... Šta se upravo nije dopalo? Evo sad ću da vam kažem šta mi se nije dopalo. Ja stvarno ne znam šta se nije dopalo. Bivši američki ambasador i sad rekao je nešto. Da, prvo hoćete da vam kažem šta je. Prvo kontekst u kome se to dešava. Dakle, on je došao i rekao je to 3 dana nakon što je advokat porodice Đinđić podneo krivičnu prijavu za utvrđivanje političke pozadine. Zašto to niko nije drugi podneo u ovoj zemlji? Zašto mora porodica... Mogu ja da završim nešto? Ne, zašto pored svih vas, političkih partija, oni koji su bili bliski saradnici, ostali... Ne. Nemojte da izračete isto. Pa naravno smo podneli pre 4 godine. Pa ništa nije rađeno. Pa Koštunica nije dao da se uradi. Pa imate svedočenje ovog tužioca da Koštunica nije dao, da je direktno iz Jočićevog kabineta mu je prećeno da se obustavi postupak o tome šta između ostalog i direktor ove televizije tražio sa Legijom prilikom njegove predaje u zgradi MUP-a. Direktno je Jočić. Šta smo imali mi? Čekajte, pa vi ste imali toliko prilika. Pa postavljam sad pitanje. Toliko boli. Ne, ja nisam imao priliku nikakvu. Pa naravno da nas boli kada se tiče nečega što su neke optužbe koje ne stoje. Pa dobro, iz vaše pozicije ne stoje. Pa ne, iz pozicije novinara ne stoje. Iz pozicije novinara ne stoje. Tako, što novinar postavi neko pitanje. Pa će sada Skupština raspraviti o tome koje pitanje će... Hoćete vi sutra se žaliti tako što sam vas ja opitala? Ne, pa ja neću, naravno, Bože. Pa ne, pa ste vi... Pa ste vi žalite. Zaustavite me na vreme. Sad ću da vam kažem. A šta vi to smatrate cenzurom? Ko je? To, što smo mi postavili to pitanje. Pa šta je gospodin Stefanović neki nedodirljivi čovjek koji ne smije se komentariše njegov rad? Zašto nije u toj emisiji pomenuto da taj gospodin Montgomery, koji ima neki autoritet o tome govori, ima zajedničku firmu sa savjetnikom Vojislava Koštunice Gradimirom Nalićem i zajedničku firmu sa Goranom Matićem, bivšim ministrom za informisanje. Pa možda je to njegov motiv da laže na radioteleviziji Srbije. Da li neko iz vaše partije nekada u razgovoru sa nekim zapadnim ambasadorima je rekao ne nekom zapadnom ambasadoru? Da. Dok je na funkciji. Se sećate vi toga? A šta vas boli naša partija, ne razumijem? Ne, nego upravo zbog toga što... Mnogo ste nervozni. Nisam uopšte, nego svi u Srbiji znaju... Ne, volio sam, moram da završim. Ovo, gospodine Andriću, na programskom savjetu ove kuće ne bi prošlo ovo što svi sada govorite. Da, to će proći. Sljedeće nedelje je zakazano programski savjet. Gosta. Neljubazno ponašanje gosta. Ja vam sada kažem... Vi mi ne date da završim jednu rečenicu. Ja vam postavljam 20 pitanja, a vi sad ja vam ne dam da odgovorim. Pa ja ne mogu da postignem toliko koliko vi pitanja možete da postavite. Mogu ja da završim ono prvo, a onda možete sljedeće. To je tačno. Znači, evo ja sam vam rekao, problem je što nije niko drugi bio tu. Problem je što nijedno pitanje nije postavljeno o motivima tog gospodina. Zašto o tome govori? Problem je što on nije predstavljen na pravi način. On nije ugledni diplomata. On je čovek koji je oteran sa mesta ambasadora i jedini... Ali taj čovek je... Nemojte da ja branim sada Montgomery, da mi pričate sad o Montgomeryu. Pa branite ga zato što je vaš. Pa ja... Pa samo ja mogu da završim. Pa vi ste mnogo su nervozili. Vidite, gospodine Andriću, na kanabe kod Montgomerya. Znate ko je išao? Pa ko je išao? Pa išli su predstavnici vaše partije što se družili dok ste bili na vlasti. Pa ne, znate šta, mi idemo kod ambasadora i pričamo o tome. I nikada ne možete da kažete ambasadoru ne dok je na funkciji, ako dolazi iz zapadnih zemalja. Pa čekajte, vi ste simpatizer kao Montgomery Srpske napredne stranke. Nisam srpski, ja sam više ovdje za gospodina, molim vas, gospodine Todorović. Ako mogu ja da završim ili ne mogu, to je sad taj manir. Ne može. Pa što tako nije vaš urednik razgovarao sa Montgomery? Evo vidite. Pa što tako nije? Kad je ovaj osporio presudu specijalnog suda ove zemlje, glavni urednik informativnog programa RTS-a je na to ćutao. I sad šta? Pa njegov, pa stvarno je, znate šta,
Nijednom trenutku nije pomenuo Natu Mesarović, nije pomenuo Jovana Prijića, nije pomenuo nikoga. Saslušao je i rekao, pa mislite da je to zato što hoće da nam otmu Kosovo. Pa je ovaj nastavio tim svojim nebulozama dalje da govori. To se desilo, pa to nam je smetalo. Ja mislim da urednik informativnog programa mora da brani, da kažem, sistem koji postoji u ovoj zemlji. Gospodin Montgomery to ne bi mogao da priča u svojoj zemlji, zato je ostao ovde. Da otvara te sumnjive svoje poslove sa raznim savjetnicima, sa onima kojima je pomagao dok je bio ambasador, zbog čega je i smenjen. On je smenjen i ostao je, nije se vratio u svoj kući. Što bi se svako, pa da, reći ću još nekoliko puta. Zato što je to nije bilo šanse da se čuje u prekjuče. Pa moram ja danas da pričam o tome. To nije bilo šanse da se čuje. Nijedno pitanje nije postavljeno o tome. O osporavanju presude specijalnog suda potvrđene 2 puta u 2. i 3. stepenu u višim sudovima ove zemlje. Pušten je čovek koji ima lični motiv i strah da o tome priča. Nije dovoljno, mi ćemo nastaviti ovome sledeće nedelje na programskom savjetu. Imate druge institucije o tome da... To koristimo. Pošto sam ja otvorio ovu temu, da zaključimo. Znači, ovu istragu koju je predložio Montgomery treba samo proširiti na Montgomerya. On je tražio da se utvrde politička pozadina ubistva Zorana Đinđića. Je rekao da političke pozadine nema, gospodine Todorović. Šta nije tačno? Pogledajte ponovo tu emisiju. Dok smo danas pisali krivičnu prijavu protiv njega, samo treba proširiti na Williama Montgomerya i mislim da će društvo kompletno biti tu. Gospođo Kovačević, ja sam pomenuo tu tragediju i mislim da ova diskusija i pokazuje zašto, kad govorimo o evropskim integracijama, nekada ide teže Srbije nego drugima. Mi imamo politička pitanja unutrašnja, imamo pitanja koje dolaze iz prošlosti, saradnja sa Haškim tribunalom, imamo pitanje Kosova koje je više decenijsko i ta politička pitanja su zapravo ono što do neke mere usporava ovaj put ka Evropi. Kada govorimo o ovome... Što ne odgovori vlada na ovo političko pitanje? Imate vi neki stav o ovome oko čega se svađamo, gospodin Todorović? Oko ovog upitnika, koja je tema večeras i Evropske unije... Mislite da to nije tema ovog gostovanja? Sigurno da pitanje vladavine prava i raščišćavanje svih ubistava u ovoj zemlji, uključujući ubistva novinara, uključujući mogućnost da saznamo šta je sa onih 6 srpskih novinara koji su nestali na Kosovu, da vidimo one koji su poslali bombu Anastasijeviću. To su sve konkretne stvari koje trebamo da raščistimo. Ja imam poverenja u institucije naše zemlje i verujem da će sva ta pitanja biti raščišćena. Što se tiče ovog upitnika, pred nama je jedan ogroman posao i mi moramo da obezbedimo da što se tiče Evropske unije, vidimo i kroz ove ankete, da naravno možda nema mnogo ljubave prema Evropskoj uniji i ne treba da bude. Ovo je pitanje interesa. Mi treba da uđemo u Evropsku uniju zato što je to u interesu naših građana, a ne zbog toga što idealizujemo tu Evropsku uniju ili pak zbog toga što mislimo da je to nešto što neko očekuje nas. Nama zameraju i medijima u Srbiji da šturo izveštavaju u Evropskoj uniji, da se politička konotacija najčešće navodi, to je istraživanje s BBC-a, a da se ne objašnjava da je Evropska unija u stvari centralno pitanje koje ćete jabuke da uzgajate. Pa dobro, ima i toga, ali ovo nisam odgovorio što je gospodin Andrić rekao. Da, to je malo licemerno, znate. Svi zahtevi su političke prirode koje dolaze. Većina koja je dolazila je 10 godina. Mislite da nije, gospodine Andrić? Pa ne, naravno da nije. Pa ja se bavim ovim pitanjem ozbiljno. Postoje politički zahtevi koje Srbija ima. A šta je Haški tribunal, šta je Kosovo? Ste vi pročitali izveštaj Evropske komisije o napretku Srbije? Jesmo, naravno. On ima 60 i nešto strana. Nismo svi 60, mi smo dobili izveštaj. Kraće. Ove od vlade. Ove od vlade. Od vlade da bolje razumije. To što nam prepričaju o vladi. Vlada ništa ne krije, stavili smo prevod na srpski jezik na sajtu vlade, svi mogu da ga konstatuju i da ga pročitaju. I mi, evo ovo što je rekao gospodin Andrić, nema nikakvog problema i on je prisutan uvek i to je dobro. Kao što su prisutni i poslanici radikalne stranke. Svaki put kada imamo ovaj odbor za evropske integracije, svakog kvartala ja dolazim da smo protiv. Da u ime... Oni su prisutni da kažu da su protiv, a to je važno. I to je u redu. Upustit ću vam pitanja. Pitali smo građane da li je za Srbiju dobro ili loše da uđe u Evropsku uniju i evo kako su odgovorili. Dobro, 52,4% i jeste i nije 11,3%, loše misli 21,3%. To bi trebalo da su vaši birači, gospodine Todoroviću, ovi 21,3%. Ali ovi 52%, to bi trebalo, gospodine Andriću, da su vaši. Ima ih još, ništa se vi ne brinite. Svih 52%. Da li biste na referendumu glasali da Srbija uđe u Evropsku uniju?
Znači, pored toga što neki građani misle da je možda to i loše ili tako dalje, 56,9%, znači skoro 57% građana bi glasao da, protiv 20%. Ne bi izašli 10,3%. Pa to je negde u nivou. To je stalno. U posljednjih godinu dana smo mi radili pre godinu dana istraživanje. To nije samo godinu dana, gospođo Kovačić. Ti rezultati u oblike 2/3 ljudi koji bi glasali za ulazak u Evropsku uniju su stabilni i ne zavise od osjećanja. Kako 2/3, 52%? Pa zato što, neku drugu matematiku. Kao što znate, na kraju računa se broj glasova koji su izraženi. Znači, prema bazi koji ne učestvuju. Oni koji ne učestvuju se ne računaju. Tako da je biće više od ovih 56%, jer oni koji neće da izađu na glasanje neće se računati. Tako da, to je stabilni. I ja mislim da ovaj rezultat je zreo rezultat i u smislu simpatija ne zavisi od toga da li neko voli i ne voli Evropsku uniju. Pozitivna osjećanja prema Evropskoj uniji su mnogo nestabilnija. Kada su ukinute vize, to je poraslo, onda posle toga je bilo osjećanje smo blokili pa je palo. Ali očekivali su da će biti veći evroentuzijazam posle toga, ali kao što vidite, desio se nije dugo trajao zbog krize i zbog osjećanja da nas je posle Evropa blokirala oko kandidature. Sad je ponovno nešto bolje, ali 2/3 naših građana bi glasalo za ulazak u Evropsku uniju. Sada vidite, malo pre smo spominjali tu našu misiju koju imamo u Briselu. Koliko je članova u toj misiji? 15, trenutno Hrvatska ima 60. Naših je 15. Samo i nije dovoljno i sljedeće nedelje na vladi nećemo imati nove funkcionere, nego 8 članova ministarstava. Početkom sljedeće godine će biti uključeni kao eksperti. A šta tih 15 radi tamo, gospodine Đelić? Oni rade, to je najvrednija naša misija. Pošto znamo da smo kupili kuću na 4 sprata nedavno, pre koju godinu, uzeli ste kredit pa ste kupili i tako dalje. A da li će u toj našoj kući biti... Mogu da odgovorim možda na bar jedno pitanje koje ste šta rade. Prvo, prate rad Evropske komisije. Drugo, imaju na 1000 kontakata sa ljudima koji se bave nama. Verujte, kapacitet u Beogradu ovde komisije i u Briselu je takav da ponekad nadilazi ono što mi imamo kao kapacitet konkretno da radimo kod nekih tema. Šta znači kontaktiraju i prate šta radi komisija? Pa šta je to konkretno? Troše pare. Ne troše pare, nego mnogo i vredno rade. Imamo Evropski parlament koji po Lisabonskom sporazumu ima mnogo jače ingerencije koje treba pratiti. To su na stotine Šta smo mi to saznali od njihovog praćenja od Evropske komisije, a nismo saznali od novinara? Ja svakoga dana dobijem bar 20-ak telegrama iz naše misije koje vas informiše o pozicijama određenih poslanika, grupa, onoga što određeni lobiji pokušavaju da urade protiv nas i protiv čega se treba boriti, pozitivnih stavova koje treba podržati, mogućnost u tehničkom smislu da se nešto desi što ne bi bilo nama pozitivno. I šta ste vi to, znajući sve to, šta ste vi uspeli da sprečite? Onda naša administracija posle reaguje na to. Jedna od pozitivnih stvari koje se desila zbog aktivnosti to je da se formirala je neformalna grupa prijatelja Srbije u Evropskom parlamentu. Tek 6 zemalja ima sličnu grupu i to pokazuje da osjećanje napreduju. Sada pričamo o našoj misiji. Ali jeste saznali da nema mleka u Srbiji? Što se tiče naše misije, ona će biti ojačana tim ekspertima sljedeće godine. Koliko još ljudi? Još 7 osoba. I oni će obezbediti da uporedu radimo Brisel-Beograd i sa drugim institucijom poput parlamenta. Mi imamo i ambasadu u Briselu, je li tako? Koja je nadležna za druge stvari. Ona je nadležna za Belgiju. To je druga stvar. Dobro, ali imamo ambasadu u Briselu, imamo misiju, a sada svi ovi... I to je sve u jednoj zgradi. Kako u jednoj zgradi? Znači, ambasada u istoj zgradi kao i... Ambasada i misija pre Evropskoj uniji i sve ove misije koje ste pričali, na primjer, kada se formira ovo za Vojvodinu, bit će u zgradi Srbije. Niko neće biti mimo zgrade Srbije. A čekajte, neće, već piše u novinama. Molim vas, šta se to znači? Hoće li svaki predstavnik Kragujevca i Niša, kako najavljuju, koji će doći tamo sedeti u toj zgradi i vi to podržavate da svako ko... Bilo ko, i veoma jasna politika, bilo ko ko će tražiti diplomatski imunitet, to jest da bude u svojstvu diplomata, to jest da predstavlja neki zvanični način našu naciju, našu državu ili deo te države mora da bude u našoj misiji. To je naše opredeljenje, tako je komunicirano i prema Evropskoj komisiji. Da li će lokalne samouprave plaćati te svoje izaslanike pri Briselu koji će dolaziti, a što oni dolaze, da apliciraju u fondovima pristupnima? Pa ja mislim da, evo ovako, mislim da tu već se onako malo i preteralo. Nema razloga da kočimo neke inicijative, ali suština je da u ovom momentu naših integracija, ja vam kažem, pošto time se bavim svaki dan, pravi moment za eventualno dodatne delegacije će biti kada počnemo pregovore. To će, ako naš plan bude ispunjen, biti 2012. godine. Do tada, ono što moramo da uradimo je pitanje centralne države,
moramo da odgovore na upitnik, na dodatna pitanja. Imaćemo misije tehničke u drugom kvartalu. Vi mislite da ćemo 2012. godine imati status kandidata, dobiti datum za pregovore? Ne, naš cilj je da na decembarskom samitu, koje će biti tokom poljskog predsjedavanja sljedeće godine, 2011. godine, na bazi mišljenja Evropske komisije koje će biti završeno do oktobra meseca sljedeće godine, naš cilj je da Srbija dobije status kandidata, ali naša ambicija je još viša, a to je da nam u momentu davanja tog mišljenja pozitivnog, da dobijemo i datum za početak pregovora. Daću paralelu upravo Albanije i Crne Gore. Evo sada kada je nama prosleđena kandidatura, odlučeno da Crna Gora dobije status kandidata i to je dobro, međutim, Crna Gora nije dobila datum za početak pregovora, ima seriju reformi koje mora da sprovede da dođe do toga, a Albanija nije ni dobila status kandidata, ima seriju reformi koje mora da sprovede da bi dobila status kandidata. Cilj Srbije je da uradimo duplu, da kažem, da dostignemo dupli cilj, da dobijemo status kandidata i da počnemo pregovore za ulazak u Evropsku uniju neposredno posle toga. Da li biste pristali da... Izvolite. Možemo li bar malo i vi da kažete ovu nešto, tiradu koju stvarno ja pokušam da razumem, ali evo, stvarno ne mogu da razumem. Evo, postoji jednostavno pitanje kako ćete odgovoriti na zahteve Evropske unije da treba ova agencija protiv monopola da se osnaži i da spreči da se dešava ono što nam se dešava. Ja vam namjerno postavljam pitanje mleka. Evo, posle 10 godina, pogledajte koliko grla imamo manje i da vi zbog monopola koji ste vi omogućili danas nemate mleko. Ja razumijem, niste mogli da proizvedete vasionski brod. Nije u pitanju, pa zašto mislite samo moj monopol? Mi smo ovdje govorili, subvencije su bila nešto što je problem. Unište stočni fond, nemojte sada dolazimo. Nestašica mleka je ozbiljno pitanje i neće... A šta je za vas? Neće proći bez posljedica i unutar vlade Republike Srbije, budete uvereni. Šta ste vi do sad rešili? Drugi element je... Imate milione zaposlenih. Znači, ako govorite o antimonopolu, imamo novi zakon sa mnogo snažnijim ingerencijama komisije, pozdravljeno u izveštaju, ali to mora da se dokaže u praksi. I jedan od razloga zašto je dobro za naše seljake da uđemo u Evropsku uniju je činjenica koja se malo zna, a to je da čak 36% budžeta Evropske unije je budžet za poljoprivredu. Mi želimo da sljedeće godine u status kandidata sertifikujemo naše finansijske, da kažem, institucije i da se kvalifikujemo za dobijanje novca i za poljoprivredu. Koliko je Srbiju koštao SSP? U kom smislu? U smislu štete koju smo imali pre svega vezano za carine i zbog toga što je roba iz Evropske zajednice preplavila Srbiju. Pa ovako, znači oko toga, konkretno 2009. godine smanjenje carine koštalo 46 miliona evra. Dobro. Mi, kao zemlja, zbog toga što nam je od decembra 2000. godine ukinuta svaka forma carine za izvoz u Evropsku uniju, smo uštedili 2 milijarde evra. Morate gledati u oba pravca. Ukupno smo mi izgubili oko 267. I dok nama pričaju priču o tome da treba otvoriti granice, dotle se Evropa štiti propisima od 90, čini mi se, 5. pa do 2001. godine postoji ukupno oko 1400 propisa kojim se Evropska unija štiti od proizvoda iz drugih zemalja. Iz Kine naročito. I ovo je priča... I to je razlog da uđemo u Evropsku uniju, jer Evropska unija... Gospodine Đeliću, to je sklop interesa. A zašto iz Kine, ne razumijem? A zašto kada se zalažu za konkurenciju, slobodnu trgovinu? Znate, oni se zalažu za pravila koje oni nameću. Čim im ta pravila ne odgovaraju, oni gledaju da ih promene. Ovdje se radi o vrlo jednostavnim stvarima. Nama pričaju jednu stvar, a to nas košta mnogo. Gospodine Đeliću, vi pretpostavljam da imate iste podatke kao i ja. Koliko su sve zemlje istočne Evrope, sa kolikim deficitom su ušle 2000. godine i koliki imaju danas? Jel znate to? Recimo, Češka 21,3 milijarde dolara imala 2000. godine, sad ima 76,8 milijardi. O čemu govorite? O dugu ili o dugu? Zaduženja bivših socijalističkih. Da vam ne nabrajam ovde. Mađarska 29,6, sada 116,8. A kada je to toliko dobro... Izvinite, ja imam jedan ipak za ljude. Evo, ja sam radio za poljsku vladu početkom 90-ih. Pa ste radili i za rusku vladu. Sad ovako, znači što se tiče toga, Poljska je dobro iskoristila evropske integracije. Ni Evropa nije naročito popularna ni u Poljskoj. Plata
je u posljednjih 20 godina u Poljska je Poljskoj prešla sa nekih 30... 187,8 Poljska je jedina zemlja u dolara. Evropi koja je imala pozitivan rast i prošle godine i ove godine i sada je plata došla do $1.000 po glavi stanovnika. Pogledaj, to je tabela. Imam ja to i mnoge druge tabele. Da pričajte istinu, nemojte, molim vas. 187 milijardi dolara je dužna Poljska. Koliko Ja mislim da je besmisleno, članstvo? ako mogu samo jedan kratak komentar, besmisleno je da tvrdimo da ljudi u Evropskoj uniji žive gore nego mi ovde i prosto tako ne vredi sada da mi se sad ugađamo tim ciframa. To prosto nije tačno. Ali isto tako nije tačno da će to Srbiji doći samo od sebe. Taj standard i to kako oni žive i prosto kako izgledaju te države i kako, na koji način se ti ljudi, kakvo su društvo stvorili, ono je rezultat. Ono je rezultat nekog sistema koji u Evropskoj uniji postoji. Nije to zato što je Poljska ušla, samo zato što je ušla u Evropsku uniju. To je zato što je Poljska od jedne komunističke zemlje napravila sistem takav da sada za te iste građane Poljske proizvodi mnogo bolji život nego pre 10, 15, da ne pričamo pre 20 ili 30 godina. I ako je pitanje srpskih evrointegracija tako da mi nekoga prevarimo da bismo ušli u Evropsku uniju, a da sami sebe ne promenimo i ne napravimo sebe tako da se živi kao u tim zemljama, ali da je to rezultat našeg rada, onda prosto i to pitanje bespredmetno. Znači, ja negde razumem ovo što govori Srpska radikalna stranka. Zato što su to upravo signali koji iz vlade stižu. Znate, to je kao, kad sam bio mali, ja se sjećam, tada su bili ovi partizanski filmovi vrlo popularni. Pa onda kao partizani, kad su pričali kad dođu Rusi, bit će jabuke ovolike. Ja se toga sećam. Znači, sada mi se čini da se to tako nešto, kako da kažem, na izvestan način ponavlja, a bez neke želje ili iskrenosti u tome, da se jasno kaže da se mi moramo promeniti. U ovoj zemlji se mora raditi ne kao danas, ako se ne varam, 42 minuta, nego 8 sati. Pa kad se bude radilo 8 sati... U redu, gospodine Andrić, onda će... to podrazumeva promjenu. Do koje mere je ta promjena? Da li treba... Znate šta ljudi primećuju? Znate, mi na svaki mig moramo da odgovorimo iako nije u našu korist. Pa šta nije u našoj koristi? Mislite da nije u našoj koristi? Pa znate šta, evo, većina ljudi misli, ja ne znam šta vi mislite, ali većina ljudi misli da to jeste u našu korist. I za to nije potrebno da mi pričamo nikakve bajke. Dovoljno je bilo ko. Sada može da ode bez viza, da ode, ima koliko, ne znam koliko je do Austrije, do Mađarske. Znači, vrlo je jednostavno. I ljudi putuju i oni vide. I nema potrebe da mi govorimo da je tamo bolje ili gore. Mi smo pre ove emisije gledali gde žele da emigriraju ljudi. Pa tu sve su evropske zemlje, ako se ne vara. Nema ni jedna koja nije. Jedna stvar, pitanje identiteta. Postoji jedno pitanje. Kako vi to mislite? Pa ovo je najozbiljnije pitanje. Kako vi mislite da ostvarite to? Jer vi mislite da će Evropa da primi zemlju koja ima 1 milion nezaposlenih, da primi zemlju koja ima 1 milion koja živi na ivici ili ispod ivice siromaštva? Aman ljudi. Ja zato i kažem da ja razumem vaše argumente. Ali vi pre svega... I upravo to je suština. Suština reformi evropske integracije da ne bude milion ljudi. Dobro je da me razumete, ali sad pokušajte da idemo takođe jednim ispravnim pravcem. Pre svega, ovde morale su da se stvore uslovi da ova zemlja sopstvenim snagama, ja nemam ništa protiv, da se u skladu sa našim interesima razvijaju odnosi sa svima onima koji te odnose hoće na ravnopravnim osnovama. Ali šta smo mi to uradili do sada? I šta ćemo uraditi od sada? Mi možemo da izvozimo bez carine, oni mogu. Ja ne znam za ravnopravni ekonomski odnos. Vi ste čovjek iz biznisa. Ali vi grešite u jednoj stvari. Pa to nije protiv vašeg interesa. Sporazum o stabilizaciji i pridruživanju je direktno za vaš interes. Moram da vam kažem da vi onda morate dobro to da proučite da bi vidjeli koliko je to protivna. To je prosto smešno i licemerno kad kažu da su nam iste šanse. Jer ono što ima, samo dozvolite, ono što imaju evropski proizvođači hrane. Ono što ste vi rekli, gospodine Crvić, pošto govorite o vašem biznisu. Pa čekajte, ja znam da sam u pravu. Ne podrazumeva momentalno izjednačavanje. Znam. Ali kada za tu poljoprivredu o kojoj pričate mi imamo 6 godina. Evo to je gospodin Đelić. Kada će naš seljak biti ravnopravan sa seljakom u Evropskoj uniji? Evo, po sporazumu imamo 6 godina. Kolika je otkupna cena? Kolike su subvencije i tako dalje? Kolika je subvencija u Evropskoj uniji? A kolika je kod nas? A ko je do toga doveo? Pa zašto nije subvencija ovdje? Pa znam, a ovdje nam pričaju priče i bajke. Ne postoji mogućnost. Recite mi koja firma radi? Znači nema... Nijedna. To je osnovni problem. Znači nema ni horora ni bajke oko ovoga. Ne treba idealizovati Evropu
i ne treba sa druge strane optužiti za nešto što mi sami nismo uradili. Ajde da uzmemo primjer transporta, koje gospodin iz Radikalne stranke dobro poznaje. Da li u interesu našim transporterima da uđemo u Evropsku uniju? Jeste, otvara se novo tržište. Transporteri iz Poljske, sam pričao sa... Transporteri sa... Dozvolite mi da završim moje oko ovog primjera. Oni su dobili značajno tržište i morali su se boriti protiv koga? Protiv evropskih lobija, jer ni tamo nisu samo anđeli. Imamo snažne lobije transportera i iz Italije, iz Francuske, iz Nemačke, koji ne žele našu konkurenciju. I u ovom momentu mi pregovaramo za transportnu zajednicu Jugoistočne Evrope, gde pokušavaju da imaju asimetriju, da oni mogu da vrše takozvani kabotaž, to jest da mogu da natovare i da istovare bilo gde, a da naši transporteri imaju pravo samo da natovare tamo gde istovare. I mi na tome pregovaramo. Znači, i Evropa ima svoje lobije, ali u globalu to je nešto što daje nove mogućnosti i ono što nismo stigli da završimo oko trgovine. Zašto u interesu dosta evroskeptičnim zemljama, poput, na primjer, Velike Britanije, koja sada po Lisabonskom sporazumu, svaka zemlja koja je čak i ušla u Evropsku uniju, ima pravno utabani put i da izađe iz nje. To nije put bez povratka. Ako nećete, izađite. I moguće je sada da se izađe iz eurozone. Malo komplikovanije. I vidite da i zemlje koje imaju probleme za eurozone, na primjer Grčka, ne pada im na pamet da odu odatle, niti Velika Britanija, niti Velika Britanija koje žele da uđu u eurozonu. Tako da, realnost je da evropska integracija, na primjer, ako bi bile sama jedna Nemačka ili jedna Francuska, mada su velike ekonomije, ne bi mogle sa velikim blokovima, gigantima ove zemlje, poput Amerike, poput Kine, u pregovorima o trgovini, jedini način da se parira Americi i Kini jeste da postoji jedinstven carinski pristup i da onda Kinezima i Amerikancima kažete, ako hoćete da izvozite na tržište Evrope, morate vi nama da otvorite vaše tržište. Individualno, evropske zemlje su suviše male. To je realnost 21. veka. I zbog toga i zemlje koje su dosta evroskeptici ostaju u Evropi jer to brani njihove nacionalne interese. Šveđani kad su ušli, ja sam pričao sa Carl Bildtom, koji je osvedočeni prijatelj Srbije, ja sam ga pitao da li je u pitanju identiteta. Ne, pošto Radikalna stranka često kaže neće nam dati za rakiju. Nećemo praviti rakiju, to nije tačno. Ljudi za sopstvenu potrošnju će moći da rade šta hoće. Samo ne pričaj više, molim. Ali ako hoćete nekome drugome da prodate, morate da poštujete minimum nekih standarda da ih ne bi trovali. Ajde ovo oko transporta samo da raspravimo. Oko Švedske oni su se borili 2 godine i to je bilo veliko političko pitanje, jer oni imaju snuf koja je jedna forma, da kažem, duvana, koji mnogi muškarci tamo vole da žvaću i to je bilo veliko političko pitanje u Švedskoj. I oni su uspeli da to očuvaju. Tako da žvaću duvan, a mi nećemo moći da pušimo u Srbiji više. Ne znači da morate da ostavite vaše običaje, ne znači da kad uđemo u Evropu nećemo moći da pečemo rakiju. Da li je svaki zakon, gospodine Đeliću, kada kažu ministri ovde, proevropski zakon i zakon po merilu Evrope, ili ga je tražila Evropska unija, ili to baš nije uvek tako? Nije uvek tako. Zakon o informisanju. Nije uvek tako. Recimo zakon o informisanju. Odgovorno vam kažem. Recimo zakon o zabrani pušenja. Je li to evropski ili je to restriktivan evropski zakon? U svim zemljama Evropske unije postoji takva restrikcija, ali postoje razni modeli, mi smo izabrali jedan od njih. Koji? Pa ovaj koji sada imamo. Je li najstrožiji? Nije najstrožiji, ima još strožiji. Pa dobro, to je taj zakon u interesu građana Srbije. Mogu li... A ne u interesu Evropske unije. Taj zakon nije bio uslov za Evropsku uniju nikada. Nije, on uopšte nije u upitniku. Te stvari imaćemo vjerojatno pitanje... Kako nije u upitniku kada Crnogorci u upitniku pitaju u pogledu kontrole duvana kolika je stopa pušača po polovima i starostnim dobima u Crnoj Gori? Pa ne. Nije bilo usvajanje jednog ovakvog zakona uslov. To je druga stvar. To je verovatno zbog Mila Đukanovića. Naravno da... On ima dobre... Znači, zakon o zabrani pušenja nije bio sad neophodan, ali ste ga usvojili da bi bili... Ste vi pušač, gospođo Kovačević? Naravno. To u najbolji vaš interes. Tako je. Ja upravo tako ćem. Ja sam zahvala Ministarstvu zdravlja i vladi Srbije. Kako su krenuli da napadaju pušače, dođe mi da propušim. Znate kako, to je poštovanje ljudskih prava u ovoj zemlji. Eto, tako i u politici, sve suprotno od onoga što je korisno. Ali da se vratimo na transport. Gospodine Đeliću... Ma nemojte na transport, ne može. Ne, gospodine Todoroviću, kako vi mislite da rešite... Hvala vam o transportu, gospodine Todoroviću. Znate, zadnjih 50 godina što se tiče transporta. Gospodine Todoroviću, vi, pošto se protivite ulasku naše Srbije... transportne firme će propasti. Pošto se protivite ulasku Srbije u Evropsku uniju, kako vi mislite, gospodine Todoroviću... Nemojte više, molim vas. Dobro.
Kako mislite, gospodine Toroviću, da bez Evropske unije kao partnera i ulaska u Evropsku uniju rešite pitanje Kosova i Metohije? Pa pre svega, ono što nam jedino sada ostaje, to je rezolucija 1244 i potpuno oslanjanje na naše prijatelje. Ja vas pitam za rešenje, a ne za status quo. Rešenje će doći onoga momenta kada se promene okolnosti u svetu. I tu ne treba puno da... Pa ne treba puno da... Pa to je još neizvesnije nego naš ulazak u Evropsku uniju. To može tek da bude kad. Znate, kada je Kina pre 99 godina, odnosno mnogo više, potpisala sporazum na 99 godina za Hong Kong, tada su svi mislili da je to završena stvar, ali nije završena. Ono što je za nas izuzetno važno i čega se ja plašim, da nikada, ni po kakvu cenu, ni jedna vlada u Srbiji ne pristane na nezavisnost Kosova i Metohije. Posredno ili neposredno. A ovo što radi naša vlada, to je toliko licemerno i to svakim danom udaljava Kosovo i Metohiju od Srbije. Evo, reći ću vam zadnji primer. Neoglašavanje vezano za izbore na Kosovo i Metohiji. Jedan od najlicemernijih poteza. Vlada bi trebala jednostavno da kaže od sada pa sve dok postoje ovakvi uslovi, Srbi na Kosovu i Metohiji i oni koji ne prihvataju nezavisno Kosovo nemaju da traže ništa na bilo kakvim izborima koje organizuje Priština. I stvar je završena. A oni ostavljaju taj narod do zadnjeg momenta i onda zbog domaće javnosti koja je upućena pre svega ovde u Srbiji da se prikažu kao oni koji vode računa o Kosovu i Metohiji, navodno ih sprečavaju da izađu, a sjetimo se kada ih je Boris Tadić pozvao da izađu na izbore na Kosovu i Metohiji. 2003. godine. A kakva je razlika, gospodine Đeliću, između 2003. godine i danas? Zato što sada postoje neki organi... Odnosno 2006. godine. Da, zato što postoje neki organi koji pretendu da imaju državnost, a to je suprotno našem ustavu. I samim tim ne postoje... Da li biste pristali da Srbija uđe u Evropsku uniju ako je uslov za to da priznaje jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova? Građani Srbije su rekli ne. 63,1% kaže ne u Evropu ako je uslov Kosovo. To su naši glasači. 63. Mašala, gospodine Todoroviću. Ali vam se pokrećilo. Ovo je koncentrus Srbije. Pa to je politika i demokratske stranke. Tako je, naš narod želi da uđe u Evropsku uniju, ali ne po cenu priznavanja Kosova. I ono što je, međutim, real politika, to je da ćemo mi morati da nađemo rešenje za pitanje statusa Kosova. Jedini način to je kroz dijalog i uz podršku i Kine i Rusije, ali i podršku i Amerike i Evrope. A kada očekujete da počnu ti razgovori? Mi smo spremni i kao što vidimo po prvi put, u dugi niz godina, kroz promišljenu politiku vidimo da je u Prištini sada problem da se uđe u ove razgovore, zato što, za razliku od onih prethodnih, kada je bilo jasno da postoji asimetrija u smislu onoga što se očekuje od pregovarača, ovde sada postoji simetrična situacija gde se očekuje da svako da od sebi da se nađe neki kompromis. Znači, ja stvarno nikada nisam čuo smešniju ocenu ove politike, ove vlade prema Kosovu, nego da je to promišljena politika. Što? I zato se smijem. Pa kao da mi ne živimo u ovoj zemlji u kojoj je pre samo 2 meseca promenjena politika u 2 dana. Evo, da ne grešimo. U 2 dana. Mislite rezoluciju? Mislite da su jako dobro promišljali u toku tih par sati. Znači, ta politika naravno da nije proširena i ona je demagoška, ali da ne širimo to. Ali šta, vi govorite o rezoluciji? O rezoluciji, o rezoluciji jednoj pa drugoj. Pa dobro, šta vi tome sad zamerate? Zar niste izjavili da je vlast došla na pozicije koje je vaša partija zagovarala? Što je prethodno izgubila 6 meseci radeći nešto drugo. Pa samo kažem da to sve je, ali nije promišljena pozicija vlade, promišljena politika vlade Srbije. A što se tiče ovoga... Šta biste vi drugo uradili kao partija? Znate šta, ja često razgovaram sa evropskim zvaničnicima, kao i gospodin Đelić, koji dolaze u Skupštinu i tako dalje. Nije njihova tema Kosovo, zavisnost ili nezavisnost. Pitanje odnosa sa Kosovom je drugo pitanje, kao što su imali Makedonija i Grčka pitanje, koje nisu priznavale jedni drugima dokumenta, pa su pronašli političko rešenje koje je bilo na obostrano zadovoljstvo. Naprimjer, to je jedno od pitanja. Pitanje Srba na Kosovu je svakako za nas jako značajno pitanje. I kada se razgovara sa evropskim zvaničnicima, to su teme koje se tiču Kosova. Dakle, oni prosto odbijaju da prihvate ignorisanje problema kao stav Beograda. Ništa tu nije drugo, niti bilo ko od njih bilo šta traži ikada. Ali prosto nepriznavanje problema i stavljanje kao da će to
taj status quo, održavanje statusa quo, nije tačan. Evo, daću vam jedan primjer. Naša zemlja je pod vladom Vojislava Koštunice priznala CEFTA, odnosno jedan od potpisnika osnivača CEFTA. Jel tako? Taj sporazum nikada nije zaživeo zato što naša zemlja ne priznaje pečat. Nije tačno. On je zaživeo i ovo što je tačno... Ako mogu ja da završim. Taj pečat, uslov naše zemlje u tom evropskom dijalogu je bio da taj pečat odobri UNMIK. Jel sam u pravu? I UNMIK je odobrio taj pečat. Ali naša zemlja i dalje osporava te proizvode. Dakle, to je problem. Nedostatak naše politike do krajnjih konsekvenci je ono što utiče na proces evropske integracije, ali na tom polju kao i na svakom drugom. Vi ste pomenuli mnogo drugih oblasti gde je isto tako. Pitanje pravosuđa, pitanje čega god hoćete, jabuka, grla, mleka, uvek je isto, korupcije. Pa, vi ste pomenuli najvažniju stvar, to su javne nabavke. Pa ovaj izveštaj najviše govori o javnim nabavkama. U Srbiji se o tome... Ako ovaj dvojac završi, ako mogu da kažem... Pa nije to dvojac. Znači ovako, koalicije su moguće u Srbiji svakako. Očigledno. Pa ne morate budete u koaliciji da biste oko nečega što je istina mogli da se složite. To samo vladajuća koalicija, ona može se složiti samo oko interesa. Možemo da kažemo nešto. Znači ovako, oko pečata. Međunarodni sporazum CEFTA je doveo do jednog od najboljih regionalnih trgovinskih sporazuma i koji je u interesu naše zemlje. Mi imamo suficit, znači da više izvozimo nego što uvozimo, pre svega u regionu. I ono što je dobro to je da trgovina raste, naš suficit se smanjuje, ali generalno to je nešto što je bilo blagotvorno i dobro. Čak i za vreme krize, one trgovinske razmene koje su se najbolje očuvale su trgovinske razmene sa našim susedima. Sada, šta se desilo pre nekoliko meseci? Priština je pokušala indirektno da nas natera da mi priznamo na neki način, bar jedan deo te njihove državnosti. Oni su pokušali da zamene mimo međunarodnom pravu, jer međunarodni sporazum, ukoliko neko žele da ga menja, to iziskuje naravno saglasnost svih strana koje su se saglasile oko nečega. Oni su pokušali da daju neki pečat koji bi rekao Republika Kosovo i mi smo to naravno odbili. Posle toga su ponudili neka druga rešenja i mi u ovome momentu vidimo to pitanje kao jedno od pitanja koje možemo da rešimo kroz dijalog. I zbog toga to jeste jedan od pitanja koji može da se reši na obostrano interes. To nije od prvoklasnog značaja i mi želimo da rešimo to pitanje. Ali ne tako što oni... Ali se pominje u izveštaju Evropske komisije. Ne tako što oni odjedanput mimo međunarodnog prava pokušavaju da sebe nametu. To ne dolazi u obzir. To ne dolazi u obzir. Da, ali pored toga mi sada nećemo govoriti... Da li poštujemo uslove koje smo sami definisali? To je pitanje. Da ne još jedan primjer, ako smem, oko načina koji neki pokušavaju da izmanipulišu Evropu. Imali smo određene događaje u Novom Pazaru i imali smo naše neke političke partije koje su radile sa nekima iz Evropskog parlamenta i koji su pokušali u datom momentu da instrumentalizuju i da ponovo po ko zna koji put naprave od tog pitanja neko međunarodno pitanje. I šta konstatujemo? Pa šta ste, vi ste sad u ovoj emisiji srpski nacionalista? Ne. Ono što mogu da kažem, to je da je Evropska unija naravno zrelo i oko ovoga reagovala. To pitanje se pominje, ali niko tamo nije se upecao na način da pokuša da bude instrumentalizovan. A ko je pokušao? Recite ko? Pokušali su određene lobije u Briselu i neki koji traže podršku, one opcije koje gospodin Zuklorić pokušava da nametne tamo, su pokušali da se oslone na Evropu, nije im uspelo i to je dobro. I oko tog pitanja, gospodin Andriću, izvestilac za Srbiju, gospodin Kacin, je pokušao da nametne to pitanje i nije uspelo, zato što i to pitanje, i to je jedino da pravilno način se uradi, to je unutrašnjo pitanje Republike Srbije i kao tako treba da ostane. Nije niko tu neprijatelj, mi moramo da rešimo ti pitanje u Srbiji i ne treba niko da traži podršku. Što je formiran jedan od 17 nacionalnih saveta? Treba da bude formiran. Studenti, izvidite, nema pitanja od vas. Nije bilo kvoruma, pa to nije tačno. Povodi se krivična istraga protiv takvog stava, gospođo Kovačević. Evo i ovo je jedan od najboljih primjera da bi se demokratska stranka pokazala u punom svetlu. Vidite, kada su otimani mandati Srpske radikalne stranke, nije bilo nikakvih problema da se to prihvati. A sada kada je trebalo formirati muslimansko nacionalno veće, bošnjačko nacionalno veće, za mene ne postoji. Postoji muslimansko nacionalno veće. Nemojte sad vi sad da zovete kako vi mislite. Molim vas. Izvinite, imamo ime, svi imamo svoje ime. Dvoje ljudi koji je izabrano na drugoj listi.
je umeđuvremeno prešlo kod Zuka Orlića. Koaliciji. Tamo koaliciji. Imali su 17, sad njih dvoje 19. I imali su većinu. I pazite, Demokratska stranka to osporava sa ovim argumentom. To ne može da bude zato što nisu izabrani na toj listi na nekoj drugoj. A kako je onih 21 izabrano na listi Srpske napredne stranke? Kako vas nije sramota? Pa budite bar jednom konsekventni, prihvatite jednu stvar koja će važiti u svim uslovima, a ne samo onda kada vama odgovara. Pa to je pitanje principa ovde i pitanje Demokratske stranke. Poštovanja zakona u ovoj zemlji. Ono što mi odgovara, to važi. Kad ne odgovara, to ne važi. Pa pogledajmo... To je vaš karakter. To možemo da dalje. Službenik vlade je podneo falsifikovane ostavke tih ljudi. I protiv njega se sada vodi krivični proces. Očigledno je da pitanje pripadnosti mandata je veći kriminalac je veoma bitno pitanje koje već 10 godina opterećuje politički život Srbije. I to mora da se reši. Evo, i komisija vam piše. I to je jedan od uslova ako hoćete, ali ovde vidimo da je veoma bitno da vam komisija piše. Pa mora. Kako ovo možete da prihvatite, ovo da ne možete? Znači, ukidanje blanko ostavke, financiranje političkih stranaka, to su sve pitanja, regionalna saradnja, rešavanje problema lažnih azilanata, položaje Roma, restitucija, to su sve stvari koje nas još čekaju. Druge su njihovi u Skupštini, a tamo nisu. Milo mi je zbog vas kako ste se složili. Hvala vam. Studenti, izvinite, nemamo više vremena da vam dam priliku da postavite pitanja. Gospodine Đeliću, hvala vam. Vi ste jedan od retkih ministara koji se odaziva na pozive da u emisiji sa neistomišljenicima. Bolje ovako kroz dijalog. Gospodine Andrić, sa neistomišljenicima, izvinite, ministra poljoprivrede nismo mogli godinu dana da dovedemo da priča s poljoprivrednicima. Nemojte, molim vas, verujte nam nešto. Nemojte nama da se žalite. A pokušajte neke druge emisije sa stručnom javnošću da vode dijalog. Recite to Borisu Tadiću i ovako hoće da pravi rekonstrukciju. Zato hvala vam, gospodine Đeliću. Imamo ovdje radost, mislim malo na srpski način sada. Mislite da ovo ne... Thank you.